Za čišćenje C2 kartomajzera ili kliromajzera treba će vam jedna baterija, treba će vam špric i igla, treba će vam, ja koristim jedan šrafciger, topla voda i jedna čaša. Prvo što uradimo, skinemo ovaj silikonski poklopčić koji ima ulogu drip tipa. On se propere malo kroz toplu vodu i obriše se. Dobro. Pokušamo. Kada ste to uradili, odloži se sa strane. Da bi očistili C2, potrebno je da ga rasklopite. Ova verzija koju ja imam je druga verzija C2, ona prva imala problem sa ovim tubama. Nije mogao baš tako jednostavno se skine i kad se skine to je telo da naprsne, da pukne i tako dalje. Ono takođe što sam primetio koristeći ovaj C2, to je da bi kad se nivo e-tečnosti spusti, kad bude recimo 0.4-0.2, ja nisam uspio da dobijem zagore ukus, odnosno dry heat, što je takođe za mene onako baš bilo jedan plus od mene što se tiče C2-ke, pored onih minusa koje sam tamo naveo. Dakle, skidanje C2. Potrebno je da se cima napred, nazad, kore, dole i da se odvaja od sebe. Znači, uhvati se. Evo ga, odvaja se skroz od sebe. E sada, kada se to uradi, ovo može se skine sa baterije. Mi ćemo ga skinuti u ovom slučaju. U principu, ljudi ovo peru iznad lava boja, ali tako je najpraktičnije i najlakše. Evo, ja ću ga jednostavno samo ovako malo propirem kroz vodu. Ovo je čisto da biste imali uvid kako možete da očistite C2. Dakle, to se malo propire kroz toplu vodu. Može i kroz alkohol. Neki ljudi koriste alkohol, ali naglašavam da je kasnije posle toga potrebno dobro ga isprati kroz vodu. Slobodno možete da obrišete super pijećim toalet papirom. Odnosno maramicom, jel? Takođe i fiber. Da? Nemojte da se uplašite ili zabrinete, evo čisto da sad svi znaju, mada verujem da već dosta vas koji je koristilo C2 već to zna, ali on ima, evo, znači može se uvuče malo unutra, može se pomeriti s polja, iz kog je to razloga napravljeno, ne znam, jedino što meni pada na pamet ili bi se ostavilo recimo malo prostora za drip tip da se stavi kada je C2 sastavljen. Dakle, kada ste to obradili, očistite i njegovu tubicu, propere se kroz vodu. Može i da se pućem skroz u vodu da odstoji ili kako već. Evo ga, kada smo to uradili, to je potrebno i oprati. Još jedna stvar koju sam trenutno zaboravio da vam pokažem, a to je ovaj poklopac koji ide preko samog grejača ili preko fibera, koji meni uglavnom ostane u ovoj tubi kad čistim C2, ali evo, vidite o čemu se radi. Znači, to je ovaj mali silikonski takođe poklopčić. Ja sam ga propro sa sve tubom, znači možete i njega da skinete pa da ga properete potpuno sve jedno. Da? Dakle, i on se obriše. Tako. Kada smo sve to uradili, dakle, ovaj poklopac grejača, evo ga mali gumeni drip tip, sada ćemo obrisati i tubu. Sada ćemo obrisati i tubu.
Ova verzija C2 ima prilično dobro tugel, dakle može se pritisne, može se sve, znači nije nikakav problem i ne bi trebalo ništa da se desi. Sada ćemo još jednom temeljno dobro obrisati konekciju i grejač. Kada smo sve to radili, potrebno je konekciju ovo vratiti na grejač i uradi se driver. Dakle, potpuno isto kao kod svih kliromajzera, kartomajzera. Uradi se driver. Kada vidite da se grejač zažario, i da više ne dimi, znači da je čist, da ste spržili sve one naslage sa njega. Kada ste to urađali, potrebno je C2 sastaviti. Sad ćemo pokazati kako se to radi. Dakle, ovaj silikonski poklopac koji obično ostane u tubi kada se skine, se vrati gore, s tim što morate da pazite, on sa donje strane ima ova dva zareza koji su napravljeni jedan naspram drugog i postavljeni su tako, dakle, da pritiskaju ovaj fiber od osko, tako ih i vratite. Tako se vrate. Vidio sam, neki ljudi možete da uvijete ovako, možete da ostavite da vise, možete kako god vama lakše, kako više odgovara. Ja ponekad uvijem, ponekad ostavim tako, ali potpuno je sve jedno šta ćete da uradite. I onda se vraća tuba. Tubu morate vratiti nežno i polako, zato što je ovaj silikonski poklopac ovde na grejaču što se nalazi, manje više prilično usko ulazi ovde u tubu. Takođe, sama konekcija ovde gore ima jedan mali, to se na engleskom zove seal, odnosno to je obično zaptivna ona gumica protiv curenja, jel? I to se sada sve spusti ovako do kraja. Evo, to izgleda kada je to sastavljeno. Možete da proverite, vidite da li to radi. Mada, vrlo su male šanse da nešto pokvarite da to vraćate. I vrati se gumica ikonska, odnosno G-tip, i tako izgleda sastavljen C2 koji treba samo sipati tečnosti i možete da nastavite da parite. Hvala vam što ste gledali video, pozdrav i vidimo se.